Evo, lajmo nešto smo, u rupe smo i nešto laje. Ptičar laje. Možda je šakal, možda i nije. Može se desi. Neće da prođe kod kera. Sad, malo izvuči kera, sad ću mu racati tim pčelom, dok mu ga nabijem. Ako liga ne djela. Čekaj, ajde imamo. Ja ne mogu da snimam gdje sam, nema ga. Ja zabij se, sad ću ga ubiš da mu recati prvo da ga... Izvuči kjer. Čekaj što. Drži. Eto ga. Što manje, to bolje. Eto ga jaza. Završio emisiju. Koji je spaljen? Desni. Ja ne napinjem pušku po cal 5 godina. Da sam ga, jesam ja. Evo da imamo da ga izvuče Kerčić. Sale, dođi vamo čas. Dođi čas. Da sad pet tu pičku. Pa nema. Ja rekao, ja sam mislio kuća, pojata nešto, znaš. Ne znam, pucao sam mu kao u donju vilicu da ga... Evo, izvlači. Lele. Ajde, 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 ajde. Ajde, drži, drži, drži. Drži, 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 drži. Nisam teo da ga štetim toliko, znaš. To je to. Evo ga, ja za... Nema 5 minuta. Čekaj, dozem ja naoružanje. Municiju. Neće, nema vas. Ne, nisam teo da mu pokinem, rekao ću ga gađem u glavu, da li ga gađem? A? Sale? Evo ga dola. Evo da smo na livadu gdje nas krenuo. Ali dobro... Pa nema, inače da... Možda vam pucne i pobegne napolje, znaš. Bolje da mu pucam jedan i gotovo više, nema ni maje. Ja zazbe. Pokidam mu vilicu nakon. Pa ne. Najčapu da se oštri malo. Hoće snimim malo, znaš. Uključujem samo. Malo unazad, malo unazad, ej. Ili skroz levo vam. Skroz levo. A si ovaj primi celti, ili da ga udaljim? Ne, nema potrebe. Gotovo. Prvi ulov je pao. Četvorka, ne. Ne, ne, pogurni ga nek, da se no... Daj čapu da ne oštri zubi na jazavca. Kako li ga najdje, kako li ga osjeti on gde svemu? Ma ne, znaš je, zatekao ga u rupu gde je bilo čorso tako, znaš. Aha, pa on bi počeli da kopa onde. Slep, 100%, slepa ulica. Počeli da kopa onde, ki ne mogla na tam, i ovaj ga sapeli u... I napada ga. Smrdi majke mu ga. Muškarac je bim ga. Sale. Nikad sam nosio onu dva pa to je to. Ma nema ovdje ga stavljam pa će si ga pokupiti na neko posto. Gdje ga nosim sad nema ništa. Turi ga, turi čapu malo neka. Drži čapu, drži čapu, drži čapu. A on pa ovija, gdje pogleda on šta radi. A oni će za glavu duvati, vidi lupova, gdje, gdje, pogledaj. Pogledaj, pogledaj. Zatrču za glavu će duvati, čoveče.
Neće za telo. A... A? Rupu, a? Nije bre u rupu ga lajk, ovaj, a čorsov kak rupa, tako je potrčal da ulegne unutra, onda je počel da kopa rupu, drugu. I ovaj ga zatekali na demu, da pe ga, da bi ga tičarov dete mu. Ugrabni ga pa se izmakne, grabni ga pa se izmakne. Dobro, Sapo, dobro, Sapo. Moje neke se kraju malo. Ja jesam znači da nosiš torbu. Znaš. Niko. Dobro, dosta više. Drži, drži, drži ovaj meni malo da ti na supustenju na snima. Ajde, dobro, dobro, dobro. Save, pa je cijel da ukoči se tamo ne može, ne može izađeš. Ja sam mislio da je nešto drugo. Ja sam mislio da je. Ja sam mislio da je šakal. Pa ne mogu čarati. Ha? Čarati. Ali bre, tu pa si boravi, nikoga ne dira. Samo da ga čušim u podinu ovdje. Ma ja ovdje samo zakapću drvo, idemo si. Evo ga. Ovaj se ogulio sve čovječe, lele, brate, nemoj se. Ćemo zarasti. Čaki, gdje si bre? Uzmi samo i otmi od tičara i zakači ga gore. Čekaj, da ga bacimo. Beš od te. Marš samo, beš tamo. Beš tamo. Beš tamo. Smrdiš kao tvor. Marš tamo. Pusti tamo. Pusti više. Smrdi kaki. Lela, ovo je kuće za... Beži tamo! Beži tamo, živrnici, svi su! Beži tamo, beži tamo! Pa ja te molim danas! Ljudi moji! Maš! Kaki si! Moram ugasiti.